Anđela, ja sad prolazim kroz silabus profesora Ćirića i unosim neke izmene u nastavni plan. Izvini, molim te, stvarno izvini. Ujak mi je jako bio bolestan. Ujak ti je bolestan? Ne, stvarno jeste. Ja samo hoću da kažem da prosto prekršaj koji sam ja napravio nije toliki kolika je kazna koju sam ja dobio za taj prekršaj. A čekaj, rekla da to može da se pogorša nešto? Ljubo, pet puta ti kažem ne znam.